čestito bih pre svega igračima Radniću na odličnoj borbi danas i svojim saigračima na pobedi prvom koraku ka finalu play-offa. Zadovoljni smo, ja mislim, ima tu dosta stvari koje možemo da napredujemo, ali rezultat je dobar, tako da željno iščekujemo nedelju. Znamo da tamo neće biti lak posao, jer ove sezone smo igrali dva puta tamo, dva puta smo izgubili 3-0 i ne želimo, mislim, nismo ni tada podcenjivani, ne želimo ni sada da podcenjujemo ekipu Radničkog, koja je jedna od iskusnih i jedna od jačih ekipa naše lige ove sezone. Meni lično je važno da smo pobedili, to je prva stvar koja mi je važna. Što se tiče same utakmice i rezultata, mislim da u prvom setu smo napravili osetniju razliku i onako dosta ubedljivo ga priveli kraju, koje smo pobedili, a u ovom drugom i trećem je to bilo neizvesnije, što je po meni bilo i za očekivati. Jednostavno, ekipa Kragujevca radi što se rada igra, znaju da igraju pojam po pojam, onako jedna su ekipa koja je dosta žilava, tvrda, imaju dobre igrače koji isto znaju da igraju, znaju da se nadigravaju i to je ono što mi je drago kako smo mi odigrali u drugom i trećem setu toj igri, kako smo izdržali poen po poen, znači poen za poen. Bilo je momenata kada smo mi pravili serije, kada su oni pravili serije, ali ono što je meni drago i što mi je važno i što mi je obećavajuće pred ovu drugu utakmicu u Kragujevcu, to je da smo ostali mentalno jaki u tom nadigravanju sa Kragujevcem. I, kako bih rekao, u svim tim nekim važnim momentima u završnicama drugog i trećeg seta smo bili čvrsti, uradili smo naš deo posla i zasluženo pobedili.